želim da se zahvalim gospodinu gradonačelniku koji ima sluha za ovakve manifestacije dovilje. Inače, Pirot ima odličnu lokalnu samoupravu na čelu sa gradonačelnikom Vasićem i to je stvarno nešto što može da služi za primer svima u Srbiji. Ono što ja želim da kažem o festivalu je, budući da sam u drugom mandatu član saveta, dakle tela koje rukovodi ovaj festivalom, to je da smo u prethodnim godinama stvarno imali velike poteškoće da ovo što održimo festival u životu. Na sreću, u stvari se meni na bolje i ono što je gospodin Savić malo pre rekao, sada je to prava festivalska atmosfera gde se ovaj traži karta više, a ono što želim da kažem je da mi imamo planove da festival ponovo proširimo i napravimo ga regionalnim, a ne da bude samo vezan za srpsku filmsku produkciju. On će već u narednoj godini biti festival na jezicima za koje nam ne treba prevoditi. Dakle, proširit će se na Hrvatsku, Bosnu, Crnu Goru i mi smo uveli i dve nagrade nove za strane glumce. To će do godine zaživeti, dve ravnopravne nagrade. Na taj način ćemo obogatiti festival, privući mnoga zvučna, značajna imena iz redova glumaca i na kraju ću reći da obećam ovim mojim Piroćancima da ovo što je gospodin Savić rekao o tome da će se festival širiti malo van Niša, Pirot će svakako imati prednost.